Zdravo svima ljudi, dobrodošli u moj novi video i u današnjem videu opet smo ovde kod ovog ukletog lavirinta i možemo odmah da vidimo tamo kartun Keta, jedan pliva, jedan tamo ide, ne znam ja šta radi. Ja imam neku ovde pušku zanimljivu koja je za, kao ledena ili šta već, ali ne znam da li će da upali to kod kartun Keta. Takođe moramo da stignemo do tamo, do one kule. Sad opet moramo iz početka da stižemo do tamo bez da hodamo gore. Brzo moramo da stignemo, samo što ja nemam pojma gde idem i ne znam da li će uopšte ovi kartun ketovi da me love. A uzeo sam ovu drugu pušku, valjda će da bude bolja protiv kartun keta, da. O, ovaj se zaglavi. O, ode on. Na ko zna koju stranu. O, evo ti, evo ti, evo ti, jedi metkove. Naravno da ću je mene odmah da ubije. Moramo da vidimo šta je tamo do, na toj kuli, jer... Ja stvarno ne znam, nešto se krije tamo, rekli su mi svi. Ali kako da stignem tamo, a da me kartun ketovi ne ubiju, dobro. A, naravno da sam opet pao. Stoker me sad ubio, pa da, opet taj glupavi stoker, odakle on? Lala. U, ovo je neki dobar snajper izgleda. Ili možda i nije, možda i nije. Beži, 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 beži od kartun keta, beži. Lele, gde sam otišao? O ne, samo da ne naiđem na stokera opet. Okej, o ne, opet to. Okej, sad možemo samo da trčimo pravo. I da ne upadnemo više ovde, ja ne mogu da verujem. Brzo, brzo stižemo, polako, znam. Evo ga, to je ta kula. Brzo, nema nijednog kartun keta, dobro. Ma da, kako da nema, kako da nema, evo ga iza mene odmah. Kako da ga nema. O, nema ništa ovde. Šta, što sam uopšte dolazio ovde? Što sam uopšte dolazio ovde? Idi bre, mislio sam da je kartun ket na meni. Čekaj bre, pa šta se tu krije? Nisam mogu lepo sve da pogledam zbog kartun keta. Za malo da mu udari ču... Ouu, to je Tomas! Lele. To je Tomas, on se krije ovde. Ukleti Tomas se krije u ovom ukletom. Ubije se! Bije se sa kartun ketom, evo ti kartun ket! Lele, nemoj mene. Ubi kartun keta. Ubi kartun keta. Tomas je ubio kartun keta. To je to, evo ti vatra malo. Ne znam šta je ovo, kako je ovo oružje. Valjda će nešto da uradi. Nema šanse da, da idem tu ispred, jer će ovaj odmah da me ubije, ništa. A, najde da ga navedemo da ubije sve kartun ketove. Valjda neće da se popne. Da, evo ga tu. Idemo, skoči, ajde. Ovaj padobran, dobre. Dobre, jel me juri onaj? Eno ga tamo. E, mislim da se bije opet. Da bre, nekog traži, vidite ovo. Nekog traži, ali ne znam koga. Ja mogu da ga pržim dok on to radi. E, zapalio sam ga. Gde, koga traži? On traži one ostale kartun ketove, jel da? Naravno da opet moram ovako sa mačem da... O, evo ga kartun... O, beži bre od mene. O, ne, stoker opet. On je nemoguć, on je nemoguć. Barem evo ovi se bore. Kartun keti, Tomas, o, ajde da im pomogne malo, imam ja mač, o, ne, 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 gde je kartun ket? Lele, kako se biju, kartun ket, evo ti, o, evo ti još jedan, valjda je mrtav, nije, lele, Tomas je ubio i mene i kartun keta, jel moguće ovo? Znate šta, imam ja sad snajper, ajde da... nema šanse da ubijemo... Nema šanse da ubijemo Tomasa! O! Ja ne znam kako mu je moguće ovo više. Kako ih ubija sve ovaj Tomas? Jel to sad hoće mene? O, da! O, ne, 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 beži od mene, evo ti ova bomba velika. Tomas se glupi. Moram nekako da ga isteram iz... iz ovog lavirinta. Nema šanse. Ovaj laser... Laser, da li će nešto da mu radi? Mislim da ne. O ne, beži. Evo ti, valjda će ovo da te ubije više. Previše jak ovaj Tomas, stvarno je previše jak. Ubio sam ga. Gotov je. Znači, u ovom lavirintu više nema ni kartun keta, ni Tomasa. Ali znate ko je ostao? Stoker, da. On je ostao.